Stanovnici Tesline ulice su zadovoljni što im je ulica proširena i uređena. Žužana Vujnović kaže da je ulica veoma frekventna. Pozdravljam ovu odluku što je tako proširena ulica, jer dosta je frekventna ova ulica, tako da samo mogu da kažem da je odlično. Rekonstrukcijom i izgradnjom Tesline ulice završena je prva faza iz programa asfaltiranja ulica. U okviru programa uređeno je i rekonstruisano 6 ulica u vrednosti od 47 miliona dinara. Juče je raspisan tender za novih 5 ulica u vrednosti od 18 miliona dinara, reč je o kraćim ulicama. Po zakonu o javnim nabavkama smo u obavezi da objavimo prethodni raspis, pošto u zbiru prelazi vrednost od 60 miliona dinara. Pozicija u stvari taj opis, znači rekonstrukcija i izgradnja ulica. Prethodni raspis je 30 dana, 30 dana javna nabavka, znači ako to izračunamo krajem septembra bi mogli imati izvođača radova za nastavak izgradnje. Uz pomoć Republičke vlade, tačnije Ministarstva za infrastrukturu, u planu je da se izgradi i rekonstruiše ulica Grožđa u vrednosti od 25 miliona dinara. Ukoliko sve bude teklo po planu, na jesen bi trebalo da se počne gradnja ulica iz druge faze.